Kiki. Moj rođak Kiki. Moja najljepša. Zašto si ostavio Dalilu? Alice Lover, Alice ready, pozdrav. Ja imam najljepša rodca. Nemojte misli da mi je cura, rodca. Luce, an Aladin on Andišpura. O, naravno, oće bruda, krile bruda. Jedan čekam da dođeš. Cajpaj da ljepo fajne, da smanje kuzine, znaš manje fajne. Komma wieder nach Wilhelmshaven? Ach Quatsch, Digga, was will ich da? Mach mal Dings. In Vira, Digga. Pozdrav za Švedsku. Negde ja, kad je rekla da ove predivne noći na mojim grudima je zaspala, sutra nestala, sve je moralo proći. O, Chiara! Heute Abend Peter Pan, ne? Danke, Bruder Kelvin. Naravno, 10.8. Oraše, Marija. Boris, Chiara. Moj mene Hagan, Digga. Was geht, Chiara? Veliki pozdor od naše strance i tebe predobar, prijete, u tovaži i prelijepa. Hvala puno, parovi, pet, zapratite svi. Ljubim vas puno. Idemo dalje. Bam, param, bam. O, Tomo, bro. Jet, bro. Evo, Tomo je tu. O, Tomo, šta imamo? Fališ nam, je reka. Jevo, li tanto, Digga. Ajde, bis gleich, Chiara. Ajde, kama. Tomo, jevo se, bro. Hey, was dachte leer, Digga? Jackie. Kad izlazi pjesma, joj, vjeruj mi da jedva čekam, ne znam nija. Ajde u pulu, dođi, kad ćeš? Oj, načekat ćeš se. Pozdrav slađini fanova, pozdrav za slađu i za vas. Zu sechs im Mercedes, weil alle Jungs wissen mehr. Zu sechs für die Mädels. Buras, trebaju nam ulazice za Orašin, ide nas 40. Nikakav problem, slijedećemo, Buras. Sve za tebe, ljubi, brat. Išli si već jure sa patnem, vedi pati kompletnis. Tu nika zaha, vidim da sam Instagram. Silvana. Ej, bro. Bro. E, znak, bivok i znak, jebo, znak vama jebo tanto. Nisam ja rekao, ja sam rekao jebe ti sunce, ovo. Znak ma jebo tanto. Pališ, neć reći jebo tanto. Jebo tanto, mesar, diga. Se vama je mesar, diga. Vi Štefan Rapula. Ohne mein Tipp. Deine Augenbrauen, Katastrophe. Hoćeš raditi još neke tetovaže, naravno. Cijelu lijevu ruku radi. Jel ćeš da uđeš u parove šest? Ne znam, ne vjerujem. Onda cijen lojte. Gajde mu zim, bruda, danke. Ajne, pađi. Pozdrav za Mostar. Ma pajta smo. Ich bin gar nicht fett, Digga. Nisam uopšte debel. Pozdrav iz Novog Pazara, pozdrav, može pozdrav, Fatima, pozdrav. One my team. Pozdrav, Dado, pozdrav. Vam se fajnije. Sad se cuveni pasad mu. Kako se probe u Makarskoj? Evo tekst nam došao danas, znači ludilo. King Kumi Schmidt, Ana. Pozdrav za Sjenicu, za Sanđak. Koliko imaš godina? 22. Dođi sutra u Kuba.
Dođi sutra u Buba Beach, naravno, sutra sam na Bubi. Čest da dobro, pozdrav za Bondurica. Naravno, Marija, ljubim vas sve. Ko se ređu obrvo, ja sam. Kad ćeš u Banja Luka, joj, ne znam. Pozdrav za Gračanicu, Bons MC, Gustas. Kakva će biti nova pjesma? Nova pjesma House. Kad ćeš u Split? U subotu idem po rođaka na aerodrom. Danke, Bura, danke. Pa mlaci, pa naravno. Tebi treba neko mlađi. Naravno, Zahira. Do 10.8. sam u Makarsku. Pozdrav za vas. Bojano, Casa Blanca, nas ganja bomboja. Uskoro ću objaviti naziv pjesmi. Alla Madrid. Gale, ja mislim u Crnoj Gori na moru. Kad ću Bijeljnu, nemam pojma. Bio sam nedavno, snimio spot. Dođite svi večeras u Petar Pan, svi koji ste blizu i koji niste, doletite na brzinu. Kado, volimo te, Amra, Lila i Dares, pozdrav. Naravno, već je, vam zajedje dao zvom, ajde, sve li puo. Vidim, pravi se vano noće da se pokaže. Ajde. Pozdrav DJ Nemke. Pusti Hojte mit mir. Lass mal Hojte mit mir. Oh ja. La la la. Junge, eine schreibt Barca. Puh. Barca, was Barca, man? Puh, Barca, ja. Hala Madrid. Hala Madrid. Ja. Ay, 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 ay. Ajde, rodice, reci.